evo programa na našem prvom kanalu. Ostaćemo noćas sa vama i zato se posebno radujemo. Pa dopustite nam da vam se pridružimo u igri i pesmi, da zajedno u dobrom raspoloženju dočekamo novu 1980. godinu. Dobar dan. Dobar dan. Šta želite? Jel mi dajete ova obaveštenja za doček nove godine i za vikend, za ove dane što smo spojili od radnje ovo sve zajedno? Da, ja. Šta ste izabrali? Pa ne znam, šta bi mi vi preporučili? Pa hoćete u Grčku. A zašto u Grčku? Pa ne znam. Pa što mi onda preporučite Grčku kad ne znate? Ama ja znam Grčku, nego ne znam zbog čega vam preporučujem. Pa što mi ne preporučite Italiju? Pa možete i u Italiji. Kako, a se raspoloti pa polo Italiju, polo u Grčku? Pa onda idite u Tunis. To je u Evropi? Ne, to je u Africi. No, ali Tunis je bio ranije u Evropi. Nije, brate čoveče, Španija je u Evropi, a Tunis je u Africi. A što mi sad poturate Španiju? Ama ne poturam vam čoveče, nego kažem Španija je u Evropi, a Tunis je u Africi. A i Švedska je u Evropi, pa vi o njoj ne govorite. Pa mi nećete u Švedsku. Ali nećete u Španiju? Pa dobro, gde hoćete? Pa ne znam, vi mi preporučite. Pa idite na Kanarska ostrva. Gde? Kanarska ostrva. Valjda Kanarinska. Kanarska ostrva. Pa ne kaže se Kanarac, nego Kanarinac. Kaže se Kanarinac, ali se kaže Kanarska ostrva. Ostrva? Da. E pa koje mi vi ostrvo preporučujete? Jao čoveče, molim vas, pa to je, tako se kaže, Kanarska ostrva, to je jedna celina, ovako celina jedna. I Šumadija je jedna celina, ali tu je i Aranđelovac, i Topola, i Mladenovac, i Gornja Sabanta, i Donja Sabanta, i Rekovac, sve tu. Idite onda u Kaliforniju! Kako vi to idite onda u Kaliforniju? Kako vi to razgovarate sa mnom? I ko je vas uopšte postavio? Ti pojma nemaš šta radiš, bre! Ja nemam pojma! Nemaš pojma! Jao, majko moja! Jel ti majka radi ovde? Ma ne radi mi majka tu. Pa što je onda zoveš? Ne radi mi tu majka, nego kad se iznerviram, ja kažem, jao, majko moja. A, se nervira zato što ti majka ne radi ovde? Ne, brate, nego... Majka moga direktora je kafe kuvarica u preduzeću. U vašem preduzeću? Aha. Pa zašto? Pa nema kvalifikaciju za bolje mesto. Sestra mu likvidator, a brat šef računovodstva. U istom preduzeću? Da, u našem preduzeću. A žena mu zastupnik našeg preduzeća Lubeču. Pa dobro, što ne radi i ona ovde u ovom preduzeću? Ne podnosi se sa švalerkom, a švalerka moga direktora, to je njegova sekretarica. Čekajte, druže, jeste vi došli ovde za informacije ili ste došli da ogovarate svoje preduzeće? Ne ogovaram ja to, zna ceo kodekt. Dobro, rekli smo Kalifornija. Može, kad imam voz večeras, daj mi karte, ajte. Za gde? Pa za kaligrafiju. Kalifornija? Da, je za to. Pa nema voz za Kaliforniju. Jel? Pa dobro, onda auto. Samo molim te, nikako auto ekspres. Nikako. Zašto? Zato što po statistici ovi koji se bave o saobraćenim nesrećama, tek svaki 20. putnik auto ekspresa stigne na određeno mesto. A ostali se rasuti po drumovima Srbije, po ostalih bratskih republika i pokrajine. Nema, druže, za Kaliforniju nema ni autobusa, ni auta, ni voza. A nerentabilna pruga? Nije, brate, nego je to preko mora. A pa onda ima metro. Metro! Hoćete metro? Da. Šta radite to? Pun Beograd Vašaka, pa rekao da si Vašak. Ma, ajde, nemam ja Vaške, ne boj se. Metro tražite za Kaliforniju. Ne. Sad ćemo zbog vas da prokopamo metro. To je briga za radnog čoveka, čestitam. Samo molim vas da taj metro ne kopa Žika Kovačević, nikad neće biti gotov. Znači, idete u Kaliforniju? Pa kako, kad nema ni voza, ni autobusa, ni metro? Avionom. Avionom? Da bom. A ako ga kidnapuju? Neće, ne bojte se. Otkud znate, imate veze s teroristima. Ama ne, brate, nego više se ne krade. Ne krade? Otkud onda ovolike vile, vikendice, automobili ako se ne krade? Ama tu se krade, ali avioni se više ne kradu. A kod vas se krade? Ne znam. Kako ne znate, kad malo pre rekao se da se kod nas krade na veliko? Nisam ja, izvinite, ja nisam rekao da se krade na veliko. Pa znam, ali ako se zidaju velike vikendice i velike kuće i kupuju velike automobili, onda mora se krade na veliko. Druže,
Hoćete li vi u Kaliforniju ili nećete? Pa vi mislite da ja kradem na veliko? Pa ma ne mislim, brat. Pa zašto mi onda nudite Kaliforniju? Ljubim vas, evo ovako vas molim, druže. Recite šta ste vi po zanimanju? Preko leta kurira zimi ložač u mom preduzeću. Evo, pa što ne kažete, čoveč? Pa idite onda tamo na šalter za sitan turizam. Već sam ja duže kupio karte za doček nove godine i za direktor i za sebe. Pa gde idete? Direktor u Tunis, a ja kod dede u Ropočevo, kod Velike Plane. Ovo ti ne treba. Zli sinca jare, visa divlja ploka pepelica, divlja patka i grlica. I pokoja devojčica, kad bi ljudi život moj znali, svi bi egovci postali. Uživanje na sve strane svu, šta ćeš lepše i mal bolje kut. Zec, lisica, jare, visa, divlja plovka, prepelica, divlja patka i grlica, i pokoja devojčica. Zec, lisica, jare, visa, divlja plovka, prepelica, divlja patka i grlica, i pokoja devojčica. Veliko je moje delo, delo, moje delo, delo, kad uguram kupća u odelo, kad uguram kupća u odelo. Dobar dan! O, dobar dan, cenjena mušterio. Šta želi cenjena mušterija? Čime mogu da služim cenjenu mušteriju? Izvolite, cenjena mušterio. Novogodišnji su praznici, pa bih hteo da se odelim. Da se o... molim? Hteo bi da se odelim. Da se odeli? Da. A da, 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 razumem. Živite u zajednici. Tu tašta, tu tast. Ostala familija digla ajku na batajku, pa vam kuće liči na zoološki vrt. Potpuno vas razumem, draga cenjena mušterija. Samo, vi ste se malo prešli. Zašto? Ovo nije opštinski sud, ovo je prodavnica konfekcije. A pa znam ja da je prodavnica konfekcije. Pa šta ne znate? A mene, nismo se mi razumeli. A jel? Ja kažem da se odelim, da uskočim u novo odelo, da kupim novo odelo. A, drug pravi viceve. Da. Vrlo ste duhoviti. Da drug nije slučajno urednik humorističkog programa televizije Beograda. A ne, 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 nisam. Sreća tvoja što nisi. Inače da jesi, sad bi od tebe napravio čardak ni na nebu ni na zemlji. Ja i vi ste smešni. Drugo sam ja. Čim prodajem domaću konfekciju mora da budem smešan. Dakle, rekao ste, hoćete da se udate. Ko da se udate? Izvinjavam se, razvedete. Ne bre, brate, ja, nije da, ne, zem... da se odelim. Da, to, da kupim se... novo odelo. Da uskočite u novo odelo. Kakvo odelo želite jedan mušter? Ja? Ne znam. A znaš da igraš prefras? A znam. Pa da zovnem šefa ranije, odvorimo ključ u bravu, a nas trojica da opljunem jednu partiju prefrasa. Oj, pa nemam ja toliko vremena. Hoće se udaš. Ko da se udaš? Ne, da se razvedeš. Nije, da se odeli. Da uskočiš u novo odelo. Ne znaš kako ćeš odelo. Nemaš vremena za prefras. Pa te pita čovjek, zašto si bre došao mene da se inculiraš? Ili zavitlavaj nekog u miliciji ako smeš. Šta je vama čovjek? Nije mi ništa, naproteo pevam. Plata mi tava da kupim konopac, ne znam neću da je potrošim. Bežim iz radnje, ja sam Jack Trbosek. Šta vam je čoveč? Lepo ti na srpsko-hrvatskom jeziku kaže bežim iz radnje. Udariš te tako nezgodno, ni 3D bejke nećete zakrpeti. Ma čekajte, molim vas, ja sam mislio malo smeha nije na odmah. Malo nije, mnogo jest. Plata mi smešna, stan mi smešan, socijalno me leči da si skidam od smeha, žena mi smešna, ima obje leve noge, dosta mi je smeha, znaš? Dobro, ajde da govorimo ozbiljno. Dobar dan, cenjena mušterijo. Šta želi cenjena mušterija? Čime mogu da služim cenjenu mušteriju? Izvolite. Dobar dan, mušterijo. Znate, ja bih hteo da kupim jedno novo odelo. Molim lepo, izvolite, koji broj nosi cenjena mušterija? Ne znam. Kupi mi majko top. Ne znaš? Ne znam. Interesantno. Ja prvi put u životu kupujem konfekciju. A, pa zato ne znam. E, konfekcija se kupuje 3 put u životu. Kako? Prvi put, poslednji put i nikad više. Dakle, ne znaš broj? Ne znam. A ne znam ni ja.
Da zovemo 988, pa ako i oni ne znaju da sedemo pa da kukamo. Brate, zašto zovemo 988? Nije, brate, nego sam mislio ovako da probam nekoliko pari, pa da. Koje mi odgovara da ga obučem. Da ti ja poskidam sve, pa da mi od radnje napraviš novogodišnji vašar. Pa znova, ja sam mušterija! Pa šta, bre, ako si mušterija? Skopio si neku pišljivu jadarku, pa misli da si uvatio Boga za nešto. Skidaj se! Brže! Dolazi vamo! Ovo je posljednji jauk mode što probate. Jao. Ovo je fenomenalno delo. Jao, pogledajte. Jao, pljunuti bebek iz bijelog dugmeta. Gde vam fenomenalno. Je... Gde vam je ogledalo? Ne radi, u kvaru je. Da smo malo intimniji, verujte, rekao bi Ua Padavića. A tesno mi, bre, brate. Jel? Tesno. Boga mi, u ovom modelu se osjećam kao u oklop. Kao u oklop, a kako bi hteli da se osjećate? Slobodni, lepršavi kao ptice. E, tako. Kupi onda kupaće gaće. Skidi to! Baci preko štangle. Dolazi vamo. Nebo, plavo, oblaci, grane. Brzo. Vidi ga. Vidi ga. Mornar! Mornarčino! Vidi ga kako stoji. Što se smeti? Sećaš me na mene kad sam bio mali. Ukrademo Ćaleta kaput pa sigramo vampira. Fenomenalno vas. Veliko mi je. Lažu častneš, nego vam pada ležerno. Možete da kampujete sa porodicom u njemu. Jel imate auto? Nemam, imam fiću. Evo, može da vam služi kao garaž. Fenomenalno delo, bravo. Evo, vidite, pa ovo dugme ne valje ništa. Ne valje. Pa gde si ti vidio domaći dugme pa lepo? Ovo je žensko dugme. Kako? Žensko. Žensko? Žensko. Otkud znaš da je žensko? Pa vidi se. Vidi se? Vidi. Za ovo ličko dugme. Pa ja bre danas na ulici ne znam ko je žensko, ko je muško, a ti ovo ličko dugme znaš. Znaš li ti da sam ja preključe pratio jednu žensku tri ulice? I znaš šta mi je rekla kad sam je stigao? Šta? Škar, ti ne se buraziru, brati, regrut. Nema žensko dugme. Pa otkud znaš da je žensko? Pa ima rupe. Pa imam i ja rupe, pa nisam žensko. Ma žensko dugme, bre, brate. Ma lepo meni ljudi kažu, nisi ti za konfekt. Pa i nisi za konfekcije, dobro su ti rekli. Konfekcija za dasu, za bađu, za švalera. Ne mogu ja svaki škar da uredim u konfekciju. Pogledaj na šta liči. Meti ruku na srca kog imaš pa kaži, levo čovjek. Čovjek. Jel to glava? Glava. Gde si ti ramena? Evo je. Gde ti je kuk? Gde ti je struk? Gde ti je dupe? Tebe ko da je poplava izbacila. Mora ti Ćali imao asmu kad te pravio. Beži mi zradje. Ovo je konfekcija, i ako hoćeš da nosiš domaću konfekciju, morate pravi štanc mašina, a ne Ćali i Keva. Gubi se! Novogodišnji... Zeleni... Kabare! Kuće i odiće i obuće svakog ića, svakog pića, bilo gruva, bilo gruva, slaninice, gibanice, pečenice, živovice, svakog vina i kulina, haj, haj, uživaj! Haj, haj, uživaj, haj, haj, uživaj! Domaćine, u godini novoj, čuvaj se tupog brijača i pijanog vozača, ćutljivog delegata i nepodmazanih vrata, prgavih braća i poderanih gaća. Haj, haj, uživaj, haj, haj, uživaj. Domaćine u opštini kuma imao. Kad nemao davo, kad imao uzimao. Nikad na levu nogu ne ustao. Televiziju gledao, pretplatu plaćao. Vazda u kući struje i rakije imao. Aj, živjeli. Da vam bude lipog zdravlja, priča nek se tu ponavlja. Lipu ditu porodili, prijatelje pogostili, sa mnom lipo podilili, 100 godina poživili. Haj, haj, uživaj! Haj, haj, uživaj, haj, haj, uživaj! Zeleni kabare je smejalište, pevalište, sviralište, zabavište, igralište.
a večeras otvaramo zeleno kabaretsko savjetovalište. Noćas je neophodno upamtiti. Automobil se u blatu, a čovjek u piću poznaju. Za dobra čov i neka, dok ne po... Žena najviše mrzi krmaču u bašti i muža u podrumu. Ne zora. Čuvajte se onih koji se tuku, ne piju rakiju. Kad je deda lumpo upao u Šabačko staro doba, paljeni su poline u svih devet carskih soba. Kad je deda ludovao na tri šora i dva spera, vozili su šta piše šir, dva posebna fijakera. Poljuce je čak iz Luvra slala Šapcu Mona Liza, noćni život na Balkanu bio je ko se Pariza. Poljuce je čak iz Luvra slala Šapcu Mona Liza, noćni život na Balkanu bio je ko se Pariza. Služile ga kelenice, smejane hitre vešte, ali deda i neka je, a objuri sve do pešte. Patvara mene treća zora, kad ostane i do gore nova sveća, pre njega su fijakerom stigle tri za baku korpe cveća. Poljuce je čak iz Luga slala Šapcu Mona Liza, noćni život na Balkanu bio je ko se Pariza. Poljuce je čak iz Luga slala Šapcu Mona Liza, noćni život na Balkanu Pariza. U snažnom telu snažan je duh. Odgovor je tačan. Zato se u mnogim selima preko cele godine održavaju seoske olimpijske igre. Takmičenja su razna, raznorazna, praznorazna. Jedni trče za agronomom i veterinarom, drugi pak takmičari skaču sa cenama u vis, a treći bi blagajnika zadruge bacili u dalj. A dva frulaša najradije igraju frulaški ping-pong. Dečice, nova godina je na pragu, zato ćemo ovaj čas da posvetimo novim narodnim poslovicama.
Čekaj, molim, ja znam novu poslovicu. Nova metla dobro čisti. Jeste, zlato. Nova metla dobro čisti, ali zato stara zna gde đubre. Molim, drugaricu učiteljice, ja znam novu poslovicu. Klin se klinom izbija, a veći ostaje. Dobro, Ivane, kad sve znaš, reci mi, kakva je razlika između pokvarenog čoveka i pokvarenog televizora? Pa, pokvaren televizor ne može da radi. I još kakva je razlika? Pa, razlika je, pokvaren televizor može da se popravi. Kuc, kuc! Slobodno! Zdravo, deco, mali vrazi, mi smo vaši deda mrazi. Cintilinci, zdravo, klinci, mi smo njima pomoćnici. Godine ovaj dan za radost jer izabran, prozivamo celu školu da igra u našem kolu. Kolo će da svira. Momak lepko slika. Mikica Marković. Prva harmonika. Dobro, Žiko, zar se sada dolazi na sastanak, pa još s tim vilama? Pa ako velim da pokupim tu praznu slamu koju ste do sada mlatili, dobro će mi doći da večeras prostrem kravama. Moj delegat, moj delegat, ne može da spava, zbog lupnjave na sastanku zavole ga glava. Dobar dan. Dobar dan. Ja sam kontrolor iz TV pretplate. A, baš sam ovih dana mislila na pretplatu. A je li vam prijavljen televizor? Televizor mi je prijavljen, ali mi nije prijavljena snaja. Ako prijavite snaju, morat ćete na nju da plaćate pretplatu. Ma nije mi važno da platim. Samo ako mogu kao televizor da je uključim i isključim kad hoću. U čume je čuma, u ovce je buna, u koze je meket, a usna je zveket. Jeli, komšija, hoćete doveče u zadružni dom na doček? Ja šta da ćemo? A ko će od vaših da ide? Pa ovako, idemo otac, majka i baba. A dedu ćemo da ostavimo da čuva kuću. Jer smo kera dali stricu, pošto sutra ide u lov. Baba čuva ovce. A deda goveda. Unuci ne smeju, boje se medveda. Baba čuva ovce.
dva deda goveda. Unuci ne smeju, boje se medveda. U selu su muž i žena ravnopravni. Tačno. Zajedno obavljaju sve poslove na njivi. A kad se vrate kući, žena gleda šta će da skuva za večeru, a čovek gleda televiziju, da ne kažem Oliveru Katarinu. Šumadio, rodni kraju, u tebi je koraju. Priča kaže kako je bila jednom jedna žena, pa imala muža, koji je mnogo voleo da ide u kafanu da sluša muziku. Kafu mi draga ispeci. Znaš šta, čoveče, kupit ćemo radio, pa ćeš za ti nekoliko iljada pretplate ceo mesec da slušaš Tozovca. O pijano Jano, ubava si Jano, o pijano Jano, ubava si Jano. Mora se priznati da je u početku bilo kako valja. Muž je sedeo kod kuće, slušao radio, pevači, pevačice i naravno Tozovce. Oho, ali ne prođe mnogo vremena. Muž opet svako večer, pa hajdu kafanu. Cigančica vodu gazi ovako, ovako. Pa dobro, čoveče, preko radija, pesama koliko hoćeš, a ti opet svako večer u kafanu. Pa šta vredi ženo što ih slušam, kad ne mogu da ih vidim? Ode žena i kupi televizor, naj. Da muž više ne ide u kafanu, nego da sedi lepo kod kuće i uživa. Eto, čoveče, što si nekad davao pevačici za jednu pesmu, sad ćemo te pare da damo za ceo mesec za pretplatu. Pa i gledaj do mile volje. I gledao, čovek, gledao neko vreme. Tebe, pevača i pevačice, i dosadilo mu, ja idu opet u kafanu. Pa dobro, čoveče, šta je sad opet? I vidiš ih, i čuješ ih, i opet ne izbijaš iz kafane. Istine, ženo, od kad imamo televizor, ja mogu njih da vidim, ali šta vredi kad oni ne vide mene? A sada, prvi put na televiziji. U novogodišnjoj noći
Novo selo kod Loznice. Dođi, dragi, do veče na prelo, dođi, dragi. Dođi, dragi, dođi, dragi, do veče na prelo. Hvala, domaćine, prasile ti se krmačine, male po petoro, velike po desetoro, male tuko, pa na tavan vuko, matore prodavo, pa za zemlju dao. Visoka ti slemena, rodila ti sva od ruke semena, kad ti se pile zdravice, telile ti se kravice, kravice telile vočiće, vočići vukli, svaku nam sreću i napredak u kuću dovukli. Živeli! Živeli! Otvor prozor moje, milo zlato, moje milo zlato, otvor prozor moje, milo zlato, moje milo zlato. Novo selo vam poručuje, ako vam u novoj godini sreća okrene leđa, joj raditi za leđa. I u novoj godini će se tražiti sve što je novo, samo će se tražiti stari kopači kukuruza. Brilo vodo, utišaj va, posle ove lepe pesme o Drini da kažemo da velika riba veliku vodu traži. A za velike ribe iz velike vode traži se veliki majstor sa velikom udicom. A treba znati i to da je najveći majstor na Drini sa najvećom udicom Boža Radosavljević. Na ovu sam udicu ulovio soma većeg od mene. Vino vodu utišajva, loveo. Ej, drino vodu utišajva. Domaćine, nikad na levu nogu ne ustao. Televiziju gledao, pretplatu plaćao, vazda u kući struje i rakije imao. Aj, živjeli. Žiko, čekaj, čekaj. A rekli smo već ovo. Pa jeste, rekli smo, ali oni koji su sada uključili televizor to nisu čuli. A pa jest, tačno. A tačno, da bome. E pa, onda, dragi gledoci, znači da vi koji ste kupili za novu godinu televizor, prvi put gledate preko svojih ekrana Zeleni kabare. E, tačno, u pravu si. Onda, Zlato, molim te, pozdravi naše nove TV pretplatnike. Drage Novajlije, srećan vam nov televizor. U zdravlju ga gledali i stalno na umu imali da nov televizor nije novo sito pa da treba o klinu da visi. Treba što češće da ga gledate i u Zelenom kabareu da se veselite. Jedna cura mala, poljubac mi dala, dala, pa se pokajala. Jedna cura mala, poljubac mi dala, dala, pa se pokajala. Pa, stano ja da stradam ja zbog žene, a još više zbog materine. Ceo život imanje, dano našikovanje, aman šta da radim ja. Ceo život imanje, dano našikovanje, aman šta da radim ja. Probija se kolovođa, za
njim lepa zlata. Zasvirala harmonika, kolo vodi žika. Zasvirala harmonika, kolo vodi žika. Pajići se otimaju, da do zlate dođu, ali zlata ispod oka gleda dozovođu. Dozovođa! Ali zlata ispod oka gleda dozovođu. Kaži pravo, šikaro zelena, da je moja draga poljubljena. Odrmaj, zadrmaj, širi ruke, ne mrdaj. Pusti mlade, neka rade, pusti stare, nek ti mare. Drm košuljom, drm, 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 drm košuljom, drm, drm, drm. Opa! Kaže da nije fina cura, u medan se krije. Odrmaj, zadrmaj, širi ruke, ne mrdaj. Pusti mlade, neka rade, pusti stare, nek ti mare. Drm košuljom, drm, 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 drm košuljom, drm, drm, drm. Prvi dan nove godine uskoro će biti sa nama. U novoj godini nova sreća. A pošto Odžačar donosi sreću, bar tako kažu, izvolite u Odžačarsko kolo. Hajde sad! Fizički, jel te? Moralan, pod A, da, pod B, da ne pije, alkohol ne upotrebljava, cigarete takođe, da, ono sve napred ste zapisali, jel te? Šifra, da, kao skromna. U redu, hvala lepo, Zinja. Vi ste... Ja sam po pitanju oglasa iz novina. Pitanje oglasa? Jeste. Da vi niste pogrešili, mislim, u oglasu decidirano piše da upotrebljavanje alkohola ne dolazi. Ne veze. Znate, malo nova godina, malo društvo i tako. Zarovatno ste imali neki razlog, zato što ste se baš sad napili, da. A i cigarete mogu da se srede. Jeste? Mogu da se srede. Jete, a ovaj, društveni ste? Ko ja? Ja sam strašno društven, sam neverovatno društven čovjek. Što ja imam jednog druga? Kad mi zaređemo od kafane do trah kafane se družimo, to je poezija, molim. Materijalno ste zbrinuti, jete, mislim. Pa majte, molim vas, ja sam god tičica na grani. I ja sve što imam, ja popijem, a spavam u parku, tičica me bude... Muzikalni ste, svirate neki instrument, sigurno. Instrument? Svirate. Nemam pojma što instrument je. Da, ali volite ovako nekog pevača, nekog tenora, volite nekog tenora. Hajde, molim vas, teror mrzim iz dna duše i bilo kakvo nasilje. Pa... Dobro, ovaj, pa, valjda imate neke vrline imate, mislim. Pa možda imam. Nešto izgleda, nisam ponos sa sobom, znate,
gužva i tako. Pa što ste vi onda dolazili? Pa ja sam došao povodom ovog vašeg oglasa da vam kažem da na mene uopšte ne računa. E, šta? Šta? Noće sam sanjao da sam dočekio novu godinu sa Ursula Anders. I kako je bilo? Fantastično. Jo, gladno tebi. Na novogodišnjoj lutriji dobili smo prase. Sića peče rakiju, zatvorio avliju. Jedan bezobrazan, sakriv se za kazan, pa mu popira akiju. Jedan bezobrazan, sakriv se za kazan, pa mu popira akiju. Ja zabacih u hudicu, na garavucu curicu. To je čula nana, pa ju nije dala izaći na ulicu. To je čula nana, pa ju nije dala izaći na ulicu. Jo! I ja sam momak fin, kao da sam babom sin. Sedim, pijem, pušim i šprice rušim, naravno nije me vesela. Sedim, pijem, pušim i šprice rušim, naravno nije me vesela. Dobar dan, izvolite. Dobar dan. Dobar dan. Da li je gospodin Lazić kod kuće? Jeste, tu je drug Lazić, sad ću odmah da ga pozovem. Samo molim vas, sačekajte ovdje u predsobi. Hvala vam. Izvinite. Hvala. Odmah ću ja. Hvala. Moj Lazić, šta si se smrzao? Nisam se smrzao, noge mi se ocekle. Ima razloga zašto sam se smrzao. Nije to ženiti se tako obična stvar. Au! Nije to odeš na pijac, pa molim vas, kilogram krompira i gotovo. Ovo, rešavaš sudbinu za ceo život, ukoliko se ne razvedeš da bom. Ama ne boj se, čoveče, pa evo ja sam se dva put ženio, pa šta mi hvali? Zato tako izgledaš. E, baš ti hvala. Nema na čemu. Najgore je to ako je njen otac neki strog čovek, neki naduvenko, neki razbojnik, neki sileđija. Pa ja dođem ovako sam, presamićen i nikakav kod njega, pa počnem, druže Laziću, kao što znate, odnosno kao što ne znate, vaša čerka i ja, a on počne, da, šta moja čerka i vi, da, šta moja čerka i vi, govorim! A ja počnem, pa on vam te, pa on nam te i ništa mu ne kaže. Ne boj se, čoveče. Sve sam ja uredio. E, pa, zato se najviše i plašim, to si ti uredio. Ajde, čoveče, šta se bojiš, slobodno napred. Miladine, setio sam se. Odi ovamo. Dok njen otac ne dođe, zamolio bih te da mi nešto učiniš. Molim te, kao brata, da ti, kao Bajagi, budeš njen otac, a ja kao Bajagi dolazim kod tebe da prosim tvoju ćerku. Učini mi to, molim te, Miladine, samo da se ja malo oslobodim, da se ja malo okuražim, da se ja malo izbezobrazim, a posle će već da ide. A kako to misliš ti? Pa, ja sam ovdje iz ljubavne enciklopedije izvadio neke prosidbene govore, pa da to pročitam. Pa ti misliš njemu da čitaš te govore? Evo ti, čitaj, odo ja u predstavu. Čekaj, bre, ej! Ti se ženiš, ne ženim se ja. Tačno, ja se ženim, ne ženim se. Sigurno. Miladine, pazi, molim te, ovaj prvi govor, znaš. Da. Ovaj prvi govor ovako
on je zvaničan. Da, zvaničan. Zato što je njen otac državni službenik. Pa da bome. Pa sam mislio ovako, pošto je on službenik, neka bude taj gor sigurno jedan državni službenik, ovako jedan zvaničan, ovako kao što si jedan dobljen odbro, da bome, sigurno. A šta ti je to, Miladine? Šta ti to? Pa to državni činovnik, pa jedan ovako ozbiljan govor. Jao, bre, Miladine, bre. Ti se mlatiš ovde, ja te molim kao brat i prijatelj da mi pomogneš, a ti se mlatiš, Pa dobro, neću. Pazi, znači, ovaj prvi govor je, ovako, znaš, zvaničan i tako u tom zvaničnom tonu. Ti si kao Bajagi njen otac, a ja sam kao Bajagi prasac. Šta si ti? Prosac! Dobro. Znači, tako smo se govorili. Kao Bajagi, ja kao Bajagi. Kać. Slobodno. Dobro, Miladine, zašto me sad plačeš? Pa strog otac. Ama kao Bajagi, Miladine, kao Bajagi. Dobro. Evo, sad si me preseko, ne znam ni kako se zove. Sveta. Kao Bajagi. Dobro. Ti si kao Bajagi njen otac, a ja kao Bajagi dolazim. Molim, tu čini mi to. A pazi, ovaj govor je zvaničan. Zvaničan, da volim, sigurno. Ajde. Šta je? Ne čuje se. E pa, tapacirana vrata. Šta zevaš gore? Pa ti si počeo da gledaš, pa te ja pratim. Nije nego ti nešto. Baš, naprotiv, ja sam sasvim no, iz drugih razloga. Dobro, ajde. Zvanično. Druže Laziću. Druže Laziću. Vaša ćerka i ja, ja želimo da na osnovu zakona o braku organizujemo bračnu zajednicu. Da. Nadam se da vi konkretno nemate ništa protiv toga. Da. Ja sam službenik sa relativno dobrim primanjima i kao takav podnosim molbu, a vi stavite svoj paraf kojim odobravate da se vaša ćerka Dana i ja Sveta Kolić povežemo za ceo život. Ukoliko mislite da stvar podleže diskusiji, dajem vam reč. Ja, ne valja. Ne, sad i sam vidim da ne valja. On ne valja, mnogo zvanič. Zvanič to, mnogo zvanič. On ne valja. Ovo kao da na nekom sastanku ja njemu dajem reč. O je, da valja, ne valja. To bi trebalo nekako onako... onako malo srdačnije. Tačno, malo srdačnije. Znaš zašto? I njen otac je stariji čovek, znaš. Voli malo srdačnije. Nije to mala stvar. Udaje ćerku. Znaš, malo srdačnije. Pa i suzica nekada mu pođe. To, to. Imam srdačno. Daj srdačno. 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 Kac. Slavadna. Srdačno, daj. Oče. Mi se volimo, oče. Ne vi i ja, nego vaša ćerka i ja. Pa to se zna. Pa to se ne zna. Odakle se zna. Pa kako? Nema da mi diskutuješ. Dobro. Nego sindikalna konferencija pa da diskutujemo. Dobro, važi. Oče. Nemojte kvariti sreću svome detetu. Dozvolite mi da kleknem i da vam poljubim ruku koja će nam dati blagoslov. Hvala, oče. Je to mnogo žalostivno, ne valja, sad i sam vidim da ne valja. Dobro, ali nije. To je, ali nije. Dobro je, ne valja. To bi trebalo nekako onako izići pred njega sa činjenicama. Da ja njega uplašim, Miladine, da on vidi da sam ja jedan temeljan čovek, da sam ja jedan službenik na svome mestu, da sam ja jedna persona, da ja njega uplašim. To! Oštro i činjenice. Činjenice, da vome. Da ga uplašim. To! Oštro i činjenice. Oštro i činjenice.
kać, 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 slobodno. Ne steži u talo. Dobro, Deni. Da si zapao ruku da mi otpiči. Neću, dobro, neću. Oštro. Oštro i činjenice. Oštro i činjenice. Druže Laziću. Laziću. Ja želim da se venčam sa vašom ćerkom. Ćerkom. Još stari Grci, gospodine Laziću, imali su zakon na osnovu koga su se muškarci morali ženiti. Danas, hvala Bogu, takav zakon ne postoji, ali to nas ipak ne sprečava da stupim u tu zajednicu. Ja želim da se venčam sa vašom ćerkom. Teorijski vi nemate ništa protiv toga, praktično baš se mišlji dili važno. Kako bre nije važno? Ne valja. Ne valja, sad i sam vidim da ne valja. Pa ne valja, sigurno. Ne, ne valja, ne valja. Pa, dobro, jesi ti došao da prosiš njegovu ćerku i da mu držiš predavanje iz istorije? I ovo praktično baš se mišlji dili važno. To kod da mu psujem oca. Tako, ne valja. Ne, sad i sam vidim, ne valja, nije, nije. Ne, jeste, ali nije, ne valja. Ma to bi trebalo nekako onako, onako malo uneti poezije. Lirike, lirike. Znaš, njen otac je stariji čovek i on u svoje doba kad je tako izjavljivo ljubav svojoj devojci, mislim današnjoj ženi, i on je tako, gospođice, mesečina, paučina, to. Poezija i lirike. Lirik, daj lirik. Poezija. Lirik. Lirik. E, gađe, gađe, gađe. Slava da. Puš. Poezija. Daj poeziju. Lirik. Lirik. Dragi tata. Dragi tata. Šta ti? Pa poezija. Poezija je za mene. Dobro. A ne za tebe. Dobro. Ja se želim, a ne ti. Dobro, baš. Gde ćeš? Ako još jedan put, glavu će ti otkinem. Dragi tata. Bilo je proleće. Mesečina. Mesečina je prosipala svoje zvezde. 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 A zvezde. A zve... Ti ode, ko astronaut. Pa zanela me poezija. Šta ima ti da se zanosiš? I kako te nije sramota, mator čovjek, žram te. Dobro, neću, neću. A zvezde, zvezde su sjele samo za nas. Za vašu ćerku i za mene. Mene. Bore, za mene. I za tebe, bre. Za tebe. Mi smo se sreli i došla je ljubav. Ljubav. Vi znate onu izreku, dragi tata, ljubav bez braka, to je kao tiganj bez drške. I ja bez drške. Čekaj bre, koje, bez koje drške? Ma nije drška, brate, bez srca, bez srca. Yeah. Izvinjavam se, bez srca. I ja bez srca, jer sam svoje srce poklonio vašoj ćerci, molim vas, nemojte da me odbijete. Setite se Romea i Julije. Ja, ne valja. Ne, sad i sam vidim da ne valja. Pa ne valja, šta menjaš Romea i Juliju i tiganj bez drške? To ko da mu serviram užinu, dva jaja na oku. Sigurno pa ne valja. Ne, sad i sam vidim da ne valja. Ali nije, čovječe, to bi trebalo nekako onako. Kako bi trebalo? No onako nekako. Jao, pa setio sam se. Govori mi, Ladine, Bog iz tebe progovorio. Pa njen otac je strasan navijač OFK Beograda. Gleda sve utakmice. Eto, u tom sportskom stilu bi trebao jedan govor ovako naprepa da ga uhvatiš ovako jedan fiskulturist, pravi sportski. Da, znam ja šta vi hoćete, druže Miladine. Šta? Došao sam da prosim devojka, govorim o fiskulturi. To! Hoće da me njen otac na glavački izbaci kroz prozor, jel? Ama ne boj se, čoveče, kad ti kažem, voli sve utakmice, gleda, voli sport, sve. Ma ja imam jedan fiskulturni govor, ali to sam ostavio za kraj, ne daj Bože, ako za gusto. Pa sad je kraj! Misliš? Pa sigurno gusto, pa da boj. A kažeš navija? Navija da boj. Voli futbal? Voli! Ništa neće da mi se desi. Ama ne brini kad ti kažem ja. Samo mogu se da mi pomogne. Ma sigurno. Znači fiskulturi. Ma fiskulturi. Ajde. Koć, koć, koć. Slobodno.
E, gde ćeš? Pa istrčavam na teren. Na koji teren? Ma da prosim, devojku dolazim. Pa dobro. Fiskulturno. Druže Laziću. Druže Laziću. U drugom poluvremenu svoga života... Života? U oštrom šprintu startovao sam na vašu čerku. Pa to, čoveče, to! Međutim, ona je finim driblingom svoga tela... Tela. Izbegla faul i zatresla mrežu mojih nežnih osjećanja. Dobre. 1-0 za nju. Pa nema veze. U 35. minuti na njenoj gornjoj polovini terena igrao brat Ruk. Dosuđen Hens. Onda sam čuo Amora kako viče: vreme, sudija, vreme! I eto, shvativši da je zaista došlo vreme, dolazim kod vas, Druže Lazić, i podnosim molbu da odobrite fuziju između SK vaše čerke i SK mene. Bravo, pa to, čoveče, to, to, da bo... Ha, evo ga otac. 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 O, dobar dan. Dobar dan. E, vi ste taj. Ne, taj je taj. Ajde, pozdravi se sa čovjekom. Pozdravi se sa čovjekom. Ma ne sa mnom, sa njim se pozdravi. Pozdravi se sa čovjekom. Znate, ja ću da vas ostavim sad, idem ja u salon da pogledam slike, a vi ostanite ovdje pa razgovarajte. Jeste, mi idemo sada u salon da pogledamo slike, a vi ostanite i razgovarajte. Pa gde ćeš ti, gde ćeš ti? Strane, no, nisi mrdnuo nego da razgovaraš ovdje sa čovjekom. Ostani tu. Pa strane, u svijetu razbiću ti nos ako mrdneš. Ovako ću glavati se. Miladine, vidi kako mu je glava. Moja... Čerka mi reče da ćete doći. Laže. Laže mama da mi umre, laže. Pa ona reče da imate nešto važno da mi kažete. Ne, nego prolazim ovde pa nemam šta da radim, pa rekao, aj svratim da utucam vreme. Kako to? Da utucam vreme? Kako to? Pa da sasvim se... Gospodin se... Kaci. Druže Laziću! Brate Laziću! Sestro Laziću! Kako reći? Kaci. Drugo! Poluvremenu moga života, a na osnovu zakona o braku, mesečina je prosipala svoje zvelje... Kaka mesečina? Ne, Bože... Kaći. Ako bacimo pogled kroz istoriju, vidjet ćemo da su Romeo i Julija bili odbrambeni igrači FK Crvene zvezde. Koji Romeo? Gospode... Kaći. Još stari Grci su jurili pored aut linije mojih nežnih osjećanja, i ako dozvolite da kleknem i da vam praktično poljubim figanj bez grške... Ma čekaj, čoveče Bože. Zdravo! Ma stani, čoveče, jesi li ti došao da prosiš moju ćerku? E pa ja sam zato najviše kaći. Pa tajem ti od sveg srca se. Miladine! O, daje! Miladine! Hvatajte se bijele ruke! Gledajte se crne oči! Ko ne ljubi crne oči, pada li mu san na oči! Skoči kolo, da skočimo! Da vidimo, ko će bolje! Kolo vođe diko naša, okom treni, kolom kreni! Stan, djevojko, đavole, stala si mi na nogu! Nisam, dragi, na nogu, već na čizmu crvenu! Thank you.
divna, divna, vreda u starinu. Da me hoće, da me hoće poljubiti njima, da me hoće, da me hoće poljubiti njima. Vino, gosti naši, nije voda to, nego vino kratošija, koje premeće, premetnuće domaćina sve mene strane. Vince je preklo nama, je reklo, pijte me, dobri junaci, mene će biti, a vas biti neće.
ovo je vino crveno. Popijmo ga veselo, nek ne čuje sveselo da smo zdravo i veselo. Čas da ti je domaćine i crveno vino. Praznog stola. O, da. Izvolite, gospođo Jelena. Dobro večer. Izvolite. Hvala, druga. Miko, sedi tamo. Hvala. Hvala. Šta ćemo da popijemo? Šta ćeš ti, Miko? Ja ću jednu sodu. Kako te nije sramote, bre? Izveo si ženu na večeru, pa ti muško, bre. Manite ga, druže Lazo. Muku mučim s njim. Boga mi ko da nije muško. Samo me sramoti. Ajde, uzmi. Jednu sodu. Uzmi neko jako žestoko piće. A i soda je jako žestoko piće, ako je svež. Ajde, nemoj, molim te da mi priča. Ajde, kad se toliko navali. Jednu malinu, molim vas, pa ću poslije da presječem sa sodom. Jao, Bore. Šta ćete vi, gospođo Lena? Ja bih je molila jednu duplo ljutu. A i ja ću jednu duplo ljutu. Alo, Kerner, dve duple ljute.
Odmah. Miko, slušaj, Miko, ona je tamo bezobraznik preko puta, tako me drsko fiksira. A, možda je fotograf. Mo, nije fotograf, nego bezobrazan i nevaspitanko. Tiše, možda je čovjek da dođe ovde, da čuje da napravi lom. Kakav si to, druže Lazo? Čovjek me, molim vas, uporno kibicuje, a on, nije prijatno mi, on me umiruje. Čuti, bre. Pa i Lepu Lukić gledaju i fiksiraju je, pa šta treba sad njen muž da se bije s pola Jugoslavije? Ma kakav si ti to čovjek? Jedna nepoznata osoba me kibicuje, a ti mu još odobravaš. Ko vas to kibicuje? On je tamo preko puta moj. Lazo, molim te, Lazo, nemoj da pravi skandal, Lazo. Izginut ćemo svi, Lazo. Lazo, pobit ćete s ko mačeće, Lazo. Ljubim te, Lazo, nemoj, Lazo. Lazo. Sjeti vi! Kako vi smete da kibicujete damu koja je... Pa šta si ti radio, bro? Znaš ti kad ti udarim jedno dvost i uče ti može... Joj! Ma sreća njegova da se nije bunio, inače bi ga prevrnuo kočara. Joj, druže Lazar, čestitam, srce ste divni. Takvog čoveka sam sanjala da imam za muža, a ne neku robiju. Miko, Miko, bre! Miko, pa gde... Dobro, bre Lazo, zašto se dereš? Šta praviš ispred ovde? Može čovjek se vratiti da spobije sve. Ne možeš poslije da se identifikuje niko živ. Ma ne bojš. Ja blesam, idem u kafanu. Sakrio se ispod stola. Premro od straha. Sedim kući, gledam televiziju, došao ovdje izgubim glavu. Jeste, premro si od straha. Premro. Nije tačno. Sećaš se prošle godine kad sam vam vasekici zaklao kokoš. Joj, čudim mu da pričaš broku. Pobegla mu kokoška nedoklana. Pobegla zato što bio tup nož. Ne bio oštar nož, zaklao bi ja i kokošku i baba sekicu. Niko, što nisi makar malo nalik na druga Lazo, makar malo da si tako hrabar? Ma nije to ništa. Izvinite, druže Lazo, molim vas, koliko je sati? 9. Jao, moram da telefoniram mamici. Treba da vidim da li je Bobu stavila da spava. Evo, tu vam je telefon odmah pored kasete. Tu je, jel te? Kukavico. Nisam kukavice, brate, nego... Hrabar čovjek mora da se rodi, tačka. Ma nije istina. Ma jes, možeš ti da pričaš što god hoćeš, ali tako. Ama Miko, nije to istina. Ma jes. Ja jesam jak. A jak si. Snažan. Jes. Ali nije to važno. Ti možeš volu revdi šupaš. Mogu. Ti si jak ko bik. Jesam. Ko konj. Jesam. Ko vo si jak. Ko vo, jesam. A ja nisam. Ali nije to važno. Važna je tu brzina. Važno je da dođeš, da vikneš, da se razdereš na čoveka, da mu ne daš da dođe do reči. Važno je da digneš vatru. Digne i ova vatra. Ti digneš dve vatre. On digne tri vatre. Ti digneš četiri vatre. A ona pravi požar pa svi izgorimo unutra. Na čekaj, Miko. Evo ja ću da ti odam jednu tajnu. Kako? Ja sam, Miko, bio isti takav zavezanko koji ti. Ma nemoj. Boga. Ma šta vi kažeš? Sve dok mi jedan drug nije otkrio u čemu je stvar. Kaži, ljubim te. Ajde, živim. Ajde, živim. Znaš ti u čemu je stvar? Mm. Tu je glavna stvar brzina. Ma nije. Da dođeš, pustiš rukom o sto. Šta ti je, bre, budalo jedna? Šta lupaš? Šta me presicaš? Moram... Ode mi srce u pete. Presečeš čoveka. Vikneš na njega, razdereš se, ne daš mu da dođe do reči, jel te vi, kako to smete, ja znate, kad vam povijem, uvatiš za revere, uvatiš, dum napolji, gotovo. Snaga, priđi ti kome, hoćeš to, nema ništa. Ana, Miko, kad ti kažem ja, tu je glavna brzina, za sve to vreme moraš nešto da pričaš. Ništa ti ne vredi, on te bija, ti pričaš. Čekaj, molim te. Evo, sad ću da ti pokažem praktično kako to izgleda. Odi vam. Gde će? Odi vam. Odi ovdje ti. Sedi ti tu. Ovdje. Tu. Ti sad kao kibicuješ damu koja je u mom društvu. Pa da ti pokažem kako to izgleda. A ti sediš sa damom, a ja kibicujem damu koja je u tom društvu. Ja sedim sa damom, a ti kibicuješ damu koja je u mom društvu. Ti sad. Jasno. Miko, pa gde zevaš tamo? Pa kako gde? Pa gledaš damu koja je u mom društvu. Da? Da. Ti mora si malo... Zašto? Pa gde ti je dama? Jao, pa koma jagi, Miko. A, pa to ne kažeš, izvijam se. Ja sedim sa damom, a ti gledaš damu koja je u mom društvu. Pa jaki mi se dam, da. Šta ti znači to?
Šta je to? To je moj sistem kibicovanja. Svako ima svoj sistem. Ti tako, ja ovako. Pa sedi lepo i gledaj damu. Ovaj? Pa gde ćeš? Šta će se biješ? Ama ne bre, nego da ti pokažem, odi, pa sedi ovde. Šta si, tu iš kolači oči, boga. Pa sedi tu i ne boj se. Znam, ali nemoj da me plašiš. Ama ne boj se ništa, brate, kad ti ja kažem da vidiš šta je brzina. Pa znam, ti si sedi posao ko brzi voz na mene. Oj. Ej, Lazo, to znamo ti kao oba ja, neće sad ti mene, pa Lazo, Lazo da moći gledati. Vidite vi, kako vi smete da gledate damu koja je u ovom društvu, znate kada ovo je 58 zavutnja. Jel vidiš? Jel vidiš kako je to, a? Ja znam da nije istina, ali ti si me tako skalamutio da ja nisam mogao da dođem. Eto vidiš. Stvarno brzina. To je glavna brzina, a ne snaga. Ti u stvari nisi ni jak. Ne. Da vome, ti si jedan piličar običan. Pa jeste. Ja jara, ali ti si me zbunio. To. Jer ti si me rečima prošao sam. Da vome. Da. Čekaj, Niko. Aj sad sedi ti ovde. Što? Da vidim da si upamtio. Da si sve upamtio. Sedi sad ti sad kao ti sediš sa damom, a ja kao kibicujem damu koja je u tvom društvu. A, ja sada razgovaram sa damom. Miko, bajde bre, kibicujem ti damu. Šta je bre? Bajde, gledam ti damu. Šta vredi što ti nju gledaš kada ona tebe ne gleda?